Prošle subote otvorena je Galerija A u Zemunu. Počela je sa radom izložbom Pretvaranje u kamen autora Saše Marjanovića. On je naš gost ovog jutra. Saša, dobro jutro, dobrodošli. Onaj ko je mogao da pogleda izložbu video je, onaj ko nije, otići će pa će da pogleda, ali ja ću da vas pitam zašto je Gorgona u središtu vaše pažnje? Pa u suštini to je jedan novi likovni jezik koji sam ja pokušao da napravim u pitanju su skulpture i prosto nekako sama galerija, taj donji deo, nivo, asocira negde na skladište same Gorgone. I onda sam ja želao da upravo u tom smislu, pošto su skulpture, ona je u mitologiji, zna se, u toj priči da je ona okamenjivala ljude i pretvarila ih u skulpture. A ko su figure koje okružuju? Pa figure smo, da kažemo, mi, odnosno naše neko okruženje. To je u nekom simboličkom smislu predstavlja čoveka u savremenom kontekstu. Zato ste i dali naslov Pretvaranje u kamen? Nisam ja, te gospodin Vojislav Karanović, naš pesnik, on je pisao tekst i on je došao na ideju da naslov i tema izložbe bude Pretvaranje u kamen. Na vašim ranijim radovima gledali smo maske. Šta su one simbolizovale? One su simbolizovale socijalne maske u koje deca kad odrastaju sklone tom socijalnom nekom kontekstu, stavljaju neke društvene maske i zato je u stvari taj kontekst maske jako prisutan gde mi preuzimamo neke socijalne uloge kroz vreme kako odrastamo. I sad neko bi rekao, možda to nema veze, ali svi oni koji su, dakle, radili kritiku vašeg rada, kažu da postoji i da je očigledan kontinuitet između vaših ranijih radova i ovoga što sad gledamo. I teme su vam prilično mračne. A baš smo malo pre nego što je uživo počeo ovaj razgovor, govorili o tome nekako te teme koje vi birate, koje vas inspirišu, jako mračno, a neko mi delujete kao vrlo vesela osoba. Je li to tako često bude među umetnicima ili ne? Pa nije, mislim, ja ne doživljavam svoju umetnost kao mračnu, ali mada im ljudi govore to tako, imaju asocijaciju da je to nešto malo teže. Dobro, malo su teže emocije, ajde, tako da kažem. Pa znate kako i Dostojevski je pisao, kako je pisao, verovatno i njima, ne poredim se naravno sa Dostojevskim, ali postoji neka literatura, neka druga grana umetnosti, poput slikarstva, filma, koji imaju neke teme koje nisu možda za širu publiku, ali to sam jednostavno ja. A šta vam je inspiracija, ide je tražite najčešće? Pa inspiracija uglavnom u meni, odnosno to je uvijek neka asocijacija na sobstveno detinjstvo koje može da uhvati nešto u smislu kolektivnog, nesvesnog. Da, jeste jedan od onih umetnika koji kad završi kaže skroz sam zadovoljan ili onaj koji nikad nije? Nisam nikad zadovoljan, zato što uvek vi kroz vreme, onako kontinuirano kad pratite moj rad koji se konstantno menja, što je malo tipično za naše podneblje i generalno uopšte jedan svetski trend je da vi uzmete jednu, što ja kažem, jednu priču, pričate konstantno. A ja ne volim to zato što mislim da čovek kroz vreme on se menja i da potpuno sa sazrevanjem, ne možete isto da mislite sa 20, 30, 40, 50, neko iskustvo koje vi nosite u sebi, u stvari to treba i da se oseti u samom vašoj umetnosti. Gde u potpunosti nije bitno da li će on proizvesti trenutni neki pad u smislu kvaliteta. To i Rudolf Arheim opisuje u smislu da biste vi odskočili, amplituda pada mora da bude prvo dole kao neka trambolina da biste išli gore. Koliko ima umetnosti u medijima? Hajde to da vas pitam. Nekako često pitam to umetnike koji dođu u studio i niko od njih nije zadovoljan. Pretpostavljam da niste ni vi. Nisam. A možemo da povežemo i sa onim što vas asocira za rad. Dakle, zato vas pitam. Znate kako, Čačila kad su pitali da li da smanjimo budžet za kulturu i povećamo za vojsku za vreme Drugog svetskog rata, on je rekao, a zašto ćemo onda da se borimo? Razumete? Ako mi ostavimo kulturu i naše nasleđe, ako zapostavljamo, onda mi ne bismo imali ni naše manastire, ne bismo imali naše slikare, ne bismo imali danas ni Ivo Andrića, ni Mešu Selimovića, onda je sve besmisleno. A jeste zadovoljni, na primjer, brojem ljudi koji posećuju galerije, galerijske prostore, izložbe? Pa znate kako, to je jedan mali krug ljudi, to je moje, pa nije isti, dolazi i novi, na primjer, dolazi i mladi. Ono što je interesantno meni lično, postoje ljudi kod nas koji prate i koji vole. I oni su jako retki. U smislu, kada pravimo paralelu sa nekim svetskim organizacijama tipa velikih sajmova Art Basela, gde vi imate američke galerije koje izlažu kineske umetnike, naravno da će izlagati kineske umetnike, zašto je kineska ekonomija u velikom usponu poslednjih 20 godina. I onda automatski kineski kolekcionari kupuju
kineske umetnike, bez obzira koji galerija predstavlja. A vi imate ovdje problem gdje naši kolekcionari su uglavnom kolekcionari, kako ja zovem, nekih zaostataka Pavla Beljanskog. Pavlo Beljanski je bio 30. godina i on je doprinao na velikom usponu same srpske kulture zato što se on družio s umetnicima. Vi danas morate da negujete savremene kolekcionare, odnosno morate da veruju mladim i savremenim umetnicima da bi naša kultura išla gore. Mi moramo muzejama to da radimo da bi doživjeli neki uspon. Do kada ćemo moći da gledamo vašu izložbu u galeriji u Zemunu? Do 1. augusta. Do 1. augusta i evo, da pozovemo publiku da ode. Eksperimentisalo se sa ljudima koji, na primjer, nikad nisu posjećivali izložbe i ispostavilo se da niko ko je prvi put odveden negde da pogleda neku izložbu nije ostao radošan i uvek mu je bilo dobro. Zato, eto, ne znam kako da animiramo ljude da dođu, pa onda možda i nastave. Ja ih pozivam da dođu u galeriji A. Pitanju Bežanijska, da, nova galerija, nova otvorena, naravno malo dislocirano od centra, u pitanju je Zemun, Bežanijska 55. Mnogo vam hvala što ste ovog jutra bili naš gost. Hvala vama.